lova ima vrednost ogromnu do tog nivoa koji je ono neophodan i posle toga vreme ima mnogo veću vrednost. Drugog dana sam bio običan dečko koji je pozajmio 100 soma i sad treba napravi nešto od toga. Ćao, dobar dan i dobrodošli. Ja sam Igor Ćuka, vi gledate emisiju Na Fuka kod Ćuka, gde pijemo kafu i pričamo sa neverovatnim gostima. Moj današnji gost je Vuk Vukašinović, čovek koji je glava iza prvog tima i mnogih drugih brendova između Nike-a, Nok-a, Barbelsa, ali pre svega Ćale, dva neverovatna kera, Burpija i Srećka. Vuče, dobrodošao. Bolje te našo, brate, hvala ti što sam tu. Nema da čemu i drugi put. Kad smo već kod toga, ajmo onaj formalni deo da završimo, čisto da te malo brendiram. Rekao si da sam iza dosta brendova. Evo, prvi tim, jedna cujma. Inače, ovo je fake varijanta uručivanja majice, to smo već uradili kad sam ušao, ali tako da nema... Da ispoštujemo brendi, da ispoštujemo... Boju si ubod, znači ja bolju boju od ove plave nisam. Znači imaš crnu, imaš plavu, ajde ostavit ćemo ovde da ostane u kadru. Imam svašta, stvarno je dosta tih brendova i iako se treba truditi da ih nema dosta, nekako su ovi dobri iscimali mene ili sam ja ove dobre napravio i onda... Pa znaš kako, s kim se družiš, takav si tako i sa brendovima. Dobri brendovi vuku dobre ljudi i dobre influencere. Baš tako, realno. A dotakao bih se odmah i toga da kažemo brendiranja tebe kao osobe. Ja ne bih rekao za tebe da si influencer, niti bih te čak svrstao prvo u tu neku turu sportiste ili ne znam čega, već za tebe bih rekao da si preduzetnik. Iza tebe stoji mnogo uspešnih projekata, od kojih je posljednja majica koju upravo nosiš, Superhuman. Hvala ti. Šta je to što izdvaja celu tu priču, znači od Superhumana pa sve do tvojih početaka sa prvim timom? Pa znaš kako, ja ono kad pričam o stvari o izrazu influencer, znaš, kod nas je to dobilo neku negativnu konotaciju, ja mislim pre svega iz razloga što ljudi ne kapiraju to i onda imaju ono negativan stav o tome, neću to. A u stvari influencer to je jedan jako dobar naziv za nekoga ko vrši uticaj na ljude. E sad, ne verujem da je to nastalo zato što je neko vršio negativan uticaj, kao ono, tero ljude da se gudraju, ne znam šta, i kao on je influencer, nego ono, obično je influencer onaj koji će stvarno da da dobar uticaj, tako da ja nemam nikakav problem s time, ali da sam pre svega preduzetnik jesam i mislim da je to dobar spoj. Ajde, tog prvo osnovnog obrazovanja, onda nekog usmerenja, pre svega sportskog, i onda te neke biznis logike i sad nastalo je svašta. Da, poslednje što je nastalo je Superhuman i o tome ću samo reći da je platforma namenjena tome da ljudi usavrše svoje fizičke i mentalne performanse kroz neke jednostavne, malo složenije i sve ostale savete, metode, alate i sve ono što se ljudima može ponuditi. Tako je, pa kada pogledamo sada, pomenuli smo Superhuman, pomenuli smo prvi tim, van toga tvoji projekti se šire i malo dalje. Znači, otvorio si relativno skoro i kafić koji je, ok, kada pogledamo kafu i ono sve što je vezano za tebe, to je nekako ta spojnica između svega toga. A opet možemo i da se vratimo na dane kada si bio pokrenuo skroz fit dostavu hrane. Da, super mi je što to znaš. Kako spajaš sve to, kako gledaš, šta je to ono što tebe vuče u te nove projekte? Ja, mene pre svega mnogo toga zanima, znaš, ono, jesam ekonomista, jesam i onda imao postdiplomsko obrazovanje u sportu, ali uporedo s tim, ono, sam izučio 1000 stvari, čak sam se bavio i web dizajnom pre nego što je bilo CSS-a, zamisli, ono, mislim, to znači da sam amator, ko razume, jeli, Znači, zanimao si se u HTML-u? Otprilike, da, u HTML-u tad je Dreamweaver bio majka, ono, i onda kao tu se svašta pravilo, ali samo hoću da kažem da me svašta zanima i da na taj način u stvari i nastaje sve to. Naravno, prvi tim je ono moja baza i to je nešto što je stvarno ono trebalo i hrabrost i sve da se pokrene na taj način. Znaš, jednog dana sam bio ono običan dečko, tad sam bio dečko kao sad, ne bi to za sebe rekao. Drugog dana sam bio običan dečko koji je pozajmio 100 soma i sad treba napravi nešto od toga ili da to ne uspe. I da onda, naravno, nemam drugu priliku, jeli? I onda kad sam napravio tu bazu, onda je nekako to razvojno razmišljenje za mene bilo značajno da kao ne budem u fazonu, ok, sad sam napravio nešto da je brzo zgrnemo lovu i ono da radimo što više i da, znaš, kao ne izlazimo iz gajbe, nego sam bio u fazonu, ono, prioriteti su jasni, stvar treba dalje, a se razvija i
ona moja neka jednačina da do jednog trenutka lova ti je mnogo bitna, zato što ako nemaš pare u materijalnom svetu koji je naš danas, evo da dođem ovde do tebe, trebala mi je neka lova, ali tako? Ne bi mogao da dođem, trebalo bi mi 4 čuke ono, da dođem sad po ovom gradu. Ali opet naš ono, lova ima vrednost ogromnu do tog nivoa koji je ono neophodan i posle toga vreme ima mnogo veću vrednost, tako da ja sam i to gledao tako, delegirao stvari, razvijao dalje i sad tu imaš nekih desetak stvari koje se događaju u moje ime dok sam ja ovde, dok blejmo. Dok mi snimamo ovde i zajebamo. Fuk kako ćuk. To je to. Evo ti si prvi gost koji je pravilno rekao. A kako kažu inače, ne prevedu. Da ti ne pričam. Ubacit će montažer ovde isečke kako je. Na kufa. Kad pogledamo sad sve te projekte koje radiš, dosta njih i dalje aktivno, ali eto taj CrossFit koji sam pomenuo, vidim da je stao te 2018. godine. Da li je uzrok bila korona ili nešto drugo? Ne, to je bilo dosta pre korone je stalo. I ako mi veruješ, sad sam ono, kad sam snimao svoju emisiju Superhuman je u kući, sad sam drugaru s kojim sam snimao baš pričao kako je to sve išlo. To je u suštini jedna dobra ideja kad je pogledaš negde na 3/4, ali od samog početka to ti izgledalo ovako. Naručivali smo neka dnevna jela od nekog lika kod mene u prvom timu i sad to je jedno 15 obroka. I u jednom trenutku naš ono, jedan dan je neka musaka koja je kao okej, sljedeći dan je ono bečka, više pohovana nego šnicla. Onda je sljedeći dan, nemam pojma, nešto kao ajde kuvano, mada i to generalno ono slow food koncept. Nije da ti nešto prija kao uz trening. Sljedeći dan opet neki pohovani brabonjci. Ja sam bio iz fazona, ajde mi da napravimo to. Uporedo s tim, drugar moj ono kreće da ulazi u frku sa majkom, živi da ošte plate kiriju i to, i ja kao povežem, okej, sad ću ja njoj da kupim par stvari, da ona nama može pravi klopu i nama će biti super. Bi nama super. Odjednom, umjesto ovoga što sam rekao, mi jedemo neku dobru klopu, vamo tamo. Međutim, to prerasta u jednom trenutku njene kapacitete. Naš komšija krenula da se bune, ona ono peče 5 kila mesa za ručak, jer to je naš ono sad trener i ekipa, pa sad se pojavio ti si nam isto druga. To ljudi koja zapravo poručuje hranu, nije to nešto što jedna domaćica može da iznese. Da, ali sve iz ekipe, onako sad pojavio se ti, ne mogu ti kažem ne možeš, naš i tako jedan, drugi, treći, peti. Preraste to njegovu kevu, ja uzmem kuvara nekog za prvi tim. Onda u prvom timu prerastemo prvi tim kao ono, mogućnost da se to pravi, jer u jednom trenutku je bilo previše i smrdelo je, naš ljudi treniraju na terenu uz ono miris bifteka i onda kao ajde jedna kuhinja, druga kuhinja, da ne smaramo celom tom procesu, ali uglavnom šta je tu problem, šta hoću ja kažem, nisam imao nikakav plan, nisam imao neki cilj, nisam imao neke checkpointe koje inače uvek pravim u biznisu, jel da, kao cilj. Ja sam kada sam ušao u YouTube, ja sam bio iz fazona 50.000 ljudi je nešto što je meni dovoljno da napravim širok uticaj i da plasiram ono što želim i da još neke stvari uradim. Ovde toga nije bilo, naš, ovde je bilo samo kao ajde mi da jedemo, da ne jedemo ovo glupo i malo još kroz san, ja ulazim u kuhinju od 50 kvadrata, tu ono šire ruke pet majke, razumeš, imam tu još pet robijaša koji voze neka moja drndava kola, neke jugiće, ono, posljednji put sam video juga tad, razumeš. To ni u jednom trenutku u stvari nije bilo biznis sa planom, nego je bio biznis na gurku, na budalu, na trkača. I u jednom trenutku ja shvatam da to ne ide tako, da meni trebaju ozbiljni partneri, jedan koji se bavi nabavkom, jedan koji se bavi vozilima i to sve, da bi to moglo funkcioniše. I u jednom trenutku pravim sečku kad je stvarno za to je bilo i rekao ono, ne mogu da idem od mjeseca do mjeseca. Znaš, taman ono, jednog mjeseca imaš dobit od 1.500 evra, ali drugog u sljedećem mjesecu ovaj najluđi od svih vozača se zakucao, pokupio banderu tu kod Kališa, zove me, kaže šta da radim, beži ludaku, rekao, beži i od mene i od pandure i od svega, ono, znaš, i uglavnom stresan je posao, eto tako se završilo otprilike, ovo je bilo ono u najkraćim mogućim crtama. Da, cijel taj koncept je dostavi svega i onda se okrećeš danas na totalno druge projekte od kojih, hajde kažemo, trenutno je samo grind, vezan za tu neku, da kažemo, industriju hrane. Uvijek sam htio da imam neki svoj tako bistro, najviše one man show, ono gde se pravi dobra kafa, gde se dobro bleji, gde je dobra ekipa. I evo, ostvarilo se i to tamo u sportskom centru gde mi u suštini, ono, prvo sam se rodio tu, tu mi je sad neka baza jer je tu prvi tim Vračar, moj drugi prvi tim, tako da tu je super jednostavno i ono sad ble, tamo lepi ljudi, dobra energija. Pomenuo si Vračar, ali ono što mi je više fascinantno jeste jednom prilikom da si izjavio da je Dorćol kraj koji je za tebe iznad svih drugih krajeva. Mm-hmm. I također si rekao sigurno. Da si, pošto si ti rođen si u Beogradu, ceo život si u Beogradu, nema kraja u kom nisi bio i nema kraja u kom nemaš nekog prijatelja. Da, dobro si to zapamtio. Šta je to što izdvaja Dorćol u odnosu na sve te krajeve? Zašto ti je Dorćol prvi, pa onda neki Vračar, pa onda ne znam tamo
Čukarička Padina, Žarko i ostali reoni. Pa znaš šta, ono, kroz život me vodilo, ono, uvek trenirao sam košarku, pa je to bilo, znaš, ono, stalno menjaš neku školu ili pređeš iz kadeta u juniore, pa opet moraš da promeniš selekciju, pa opet ideš u neku drugu školu da treniraš. I to je ono, jednom u Zemunu, jednom u gradu, jednom na Medaku, znaš, ono, totalno neki kontrast. I ja sam na taj način, krećući se po krajevima, ono, prvo upoznao taj kraj, a onda i neke ekipe, pa sam onda išao u 11. gimnaziju, ko zna ko je, ono, ko ima preko 30 godina, mogao bi da zna šta je 11. gimnazija, totalno ludilo. I ono, samo ću ti reći da sam izbačen iz 14. gimnazije i pred polugodište, mjesec dana, dolazim u 11. Niko mi nije upisao u dnevniku, u odeljenju 72 čoveka, od toga 64 ortaka, od toga 45 futbalera, burazeru, znači, na šta je to bilo, javašluk totalni, nemaš stolicu, uđeš, nemaš stolicu, ono, ili dođeš, nema vrata, ili ne znam šta. I onda to totalno ludačko okruženje gde sam, ono, toliko ljudi upoznao koji su sad ipak, ono, iskombinovali da budu kvalitetni, da se pitaju za nešto. I to tako da svuda imam po neku ekipu. I na kraju dolazimo do tog Dorćola koji je jedini preostali deo Beograda. Po nekim starim vrednostima izađeš napolje, javiš se komšikom nekog ne poznaješ. Imaš to nešto ono dobrosusedski, imaš to nešto da parkiraš na seljaka, vamo tamo, toga više nema. Ja sam odrastao na Vračaru gde smo igrali između Bandere i zgrade ono Viktorije, ali brate to je sad ono... Tu je zgrada, između Bandere i zgrade je zgrada u stvari, tako da... Toga više nema. Tu su zgrade, tu su soliteri, a Dorćol je nekako više ostao originalan kao što je bio. Još neko vreme, sad se udara jako na donjem Dorćolu. Znači kad pričamo o Dorćolu, mi pričamo u stvari ono ispod Dušanove, ono je gornji grad, a Dorćol Šipka Maj dole i u suštini bit će još neko vreme dobro s obzirom da kod nas, eto, nekad na sreću stvari idu sporo. To jeste dobra stvar. Pomenuo si bio taj basket i ono što mi je fascinantno jeste da si ti odustao od stipendije da odeš u Ameriku da bi ostao ovdje da igraš. E sad nekome bi to možda zvučalo na prvu loptu čudno, ali kad se pogleda da si u tom momentu bio najmlađi jugoslovenski košarkaš u toj jugoslovenskoj ligi, to opet nije SCG. Bilo kao SCG. To opet nije bilo kao e pa naš ono pro igram basket tu čisto po kraju. Ne, zapravo si imao jaku ulogu u timu. Pa zapravo nisam imao jaku ulogu u timu jer tada kada sam ušao u seniorski tim to je bilo ono treba neko da te pusti da igraš, da malo grešiš i da jednostavno stvari budu dobre, ali ono situacija je bila malo drugačija, znaš, ono nije totalno bilo sve čisto nego su neke druge stvari uticale na to ko će dobiti šansu, uz to mi smo bili četvrti tim na toj tabeli SCG, tako da je situacija bila da ne možeš baš da gubiš da bi neko ono proigrao, nego moraš i da brineš o rezultatima, moraš da brineš o tome šta su ti rekli ovi, koga moraš da ubaciš, čiji je ćale sponzor lige ili kluba ili ovog ili onog. Ja mislim da je to svuda tako, znaš, ja nisam u fazonu da je to nešto što je naša loša strana, iako svi vole da kažu mi smo najgori, znaš. Ja mislim da su svi za sebe i najbolji i najgori i da je to jednostavno kako svijet funkcioniše i to je meni bila ta jako važna lekcija. To je u suštini to poentiranje u ovoj priči o kome ti pričam, da u stvari tada nisam znao o čemu se radi, ali sam ono pametno postupio da kao bilo je tri sezone u stvari kad sam ja očekivao da me puste i da pokidam i jedino moguće da odem u NBA ili da odem da igram Euroligu negde strava. To su bili jedini ishodi na koje bih ja pristao u suštini. I kako se to nije dogodilo i onda analiza, ja sam baš ono oštro presekao, ljudi nisu verovali, kao čekaj brate, ko će da igra ako ti nećeš? Da, ono, bataljuš basketa, imaš 20 godina, kao nije da si imaš 30 i kusu. Da, 19 i to bio sam dosta dobar s jedne strane. S druge strane, bio sam fanatik, ono 6-7 sati svaki dan, brate, nije me zanimalo ništa drugo, niti sam razmišljao da bih mogao nečim drugim da se bavim, ali u stvari naučio sam na nepravdu. Naučio sam da stvari možda nisu kako si planirao i ono što u zadnje vrijeme pričam dok si živ u igri si. Znaš, okej, možda jedan plan nije uspeo, možda nešto zoveš neuspehom, ali mnogo je bolje da izvučeš sve što možeš iz toga i da kažeš da je eventualno bio izazov ili lekcija još bolje. Ja sad sve te stvari zovem lekcijama. Znaš, ono, nisam imao neke krahove, neka ludila, nego jednostavno dosta sam naučio i sad sljedeći put nisam u fazonu, ono, na primjer, ja sam Ćaletu u nekom trenutku, a to je neki rani trenutak, ono, fazon 7. i 8. razred, ja sam mu zabranio da dolazi na moje tekme. Bio sam u fazonu i treninge, bio sam u fazonu.
ti ćeš ko ovi čalci da mi dobacuješ i to, ja neću da igram. Znaš. Nemoj to da radiš, jer nisam onda nisam u svom elementu. Ko zna kako može da se ponaša sa strane, šta posle može da ispada? Stvari u centru svega toga je šta će ekipa da kaže. Ja nisam onaj kome čale dolazi, ja sam onaj koji navlači gaće preko glave ortacima kojima čale dolazi tu mu drobi i oni su za mene realno ono nizak nivo postojanja u tom trenutku i ja sam iz tog nekog ono fazona bio kao majok, bre, nema šanse, čale beži i taman ono, posle je to raslo, ono, znaš, to su oni trenuci kad mi znamo sve najbolje, ali ono što ja nisam znao da u stvari čale je verovatno mora u tim trenucima da bude prisutan, još ako si niži igrač, treba ti neko da te pogura u nekim trenucima, što bi on možda i uradio, verovatno, ko zna šta bi bilo, nisam nezadovoljan ovim što jeste, ali eto te lekcije, tako funkcioniše sistem, mora neko da te progura, mora neko da ti daje vetar u leđa, ti bdije, ne uvek, ali najčešće. I da. Sad kad treba to se dogodi, ja ne budem u fazonu kako je glup ovaj sistem, nego sistem je takav, ja ću da rešim ovaj problem na taj način, bez obzira u kojoj smo oblasti što se tiče trenutnih problema. I na sve to ti onda lupaš kontru i sa košarke prelaziš na ekonomiju. Upisao si je, završavaš je. To je bilo pre nego što sam prestao s košarkom, ali pazi šta sam razmišljao. Razmišljao kao, ok, igraću košarku, zarađivaću lovu, a ekonomija mi treba da bih tu lovu mogao da rasporedim i da ona ne bi nestala, nego bi bila veća kad završim karijeru. Jer sam imao ortake iz kluba koje vidim da su ono, kupili neke stanove, uložili u neke kafiće, klubove, to sve propalo. Ono što ono, završava karijeru, 37 godina, vozi neki jadan auto, nešto. Žena koja je pored njega je ona koja je pristala da ide u Mojmilovo, u Grčkoj, Francuskoj ili Nemačkoj ili bilo gdje, ono da bude tu s njima, se druži sa ženama košarkaša. I kad pogledaš sve, to je neka priča koja nije baš meni u tom trenutku izgledala kako treba, niti mi sad izgleda. Tako da ono, znaš. Pritom to nije redak slučaj, mislim i van košarke i ostalim sportovima, ljudi kada završe, postoji ona statistika da u NBA-u 80% igrača kada završe karijeru postaju ili beskućnici ili bankrotiraju. Nema treće opcije. Postojala je zapravo. Oni su napravili odličan jedan sada sistem gdje njih ono, odmah ih stavljaju pred kameru, ono, obliče modela da pričaju, da budu važni, da budu... Ja mislim da je to zapravo taj trenutak kada ljudi završe karijeru i kada sve to što ti je organizovano, to je ono drndaj telefon, prati patiku iza sebe kako hodaš iz autobusa i to, tu ti je smeštaj, tu ti je ovo, tu ti je ono, sve ti je organizovano, sve ti govore, klop. Pa sve, i u jednom trenutku nemaš ništa od toga. Pustili te na ulicu i kao imaš tu lovu. Kupio si već jahtu, imaš troškove, imaš sve, znaš. I onda je to taj moment u stvari gdje se ljudi pogube. Ali mislim da se na tome radi dobro sad i da će biti dobro. Na kraju ti završavaš tu ekonomiju i ulazi u priču CrossFit, prvi put otkrivaš to sve i krećeš u tome. Ali šta je ono što je tebe zapravo odvojilo od ekonomije, taj posao, hrčka u odelu i 8 sati u kancu? Pa, brate, ja nikad nisam imao ideju da ću ja da budem 8 sati u kancu i to je zapravo kad završavam faks, skautiraju me neki sa fakulteta i stavljaju me da radim na fakultetu za sport koji se tada razvio blisko, ajde da kažem, preko nekih ljudi koji su radili već na fakultetu koji sam studirao i koji su me vidjeli kao oćemo ovog dečka. I ja sam u suštini master upisao menadžmenta u sportu i doktorske menadžmenta u sportu i krenuo da radim na fakultetu za sport kao asistent. Što je u suštini na privatnim fakultetima isto i kao profesor i to je jedna kratka epizoda od godinu dana gdje sam ja, ajde mogu da kažem, stekao razne veštine i kao dobio širinu u nekim tu oblastima, shvatio kakav je sistem obrazovanja. Ono. Ja se inače bavim promocijom stvari, pa o njemu nećemo pričati, ali eto to je ta jedna kratka epizoda i onda uporedo s tim sam ja negdje odlepio za crossfitom i bio u fazonu ovo je nešto što želim da kidam. Uporedo sam naravno ono radio u teretani, držao neke individualne treninge, trenirao za sebe što mi je bilo uvijek jako važno i tako nastaje to. Ja odlepim opet, razumeš, kao za košarkom, sad odlepim za crossfitom, hoću budem najbolji na svetu, hoću da imam najbolji gym i sve to. I tu zapravo kreće ta tvoja potraga za prostorom koja je trajala dve godine gdje napraviš biznis plan, kreneš i propadne prostor. Ajmo opet drugi. Eto opet nekih failova koji ti tad izgledaju kao failovi. Znaš, ono, rukujem se sa čovjekom, dobra ponuda, napravio biznis plan, sve sredio. Tako je, da krenemo s radovima i nešto se izjalovi i 4 puta se to dogodi za baš dobre dilove. Znaš. Onda u stvari kad sam 5. put to izgurao do nekog nivoa, ja sam shvatio da mi je ovih 4 bilo strava da vežbam biznis plan, da evaluiram iz raznih uglova.
tu situaciju i, znaš, ono, kad nešto praviš prvi put, to je ono, baš glupo. A kad praviš treći put, okej. Okay. Ja kad sam ga pravio peti put, stvarno je bilo super. I neki taj biznis plan, ja sam ono računao, eto, do 150 ljudi, ja mislim, u prvom timu koji su u jednom mjesecu uplatili članarinu, što smo prešli za 3 mjeseca i onda smo ono kao zgužvali biznis plan. Znaš, to je to i od tad je ono. Da, da, prvi tim raste i kreće sve više i više projekata, vremenom otvaraš drugi prvi tim, otvaraš onda i Grind Bar i sada dolazimo do posljednjeg tvojeg najnovijeg projekta, Superhuman BZ, najbitnije. I to na prvu ruku zvuči kao najobičniji neki kurs, međutim iza njega se zapravo krije ta neka navika i nešto što ti kod sebe stvaraš već godinama, što si sada podelio na druge ljude. Pa da, u suštini ono, to ti je ono što me sve zanima s početka razgovora i što sam detaljan, ono, dosta sam stvari istraživao i rano sam provalio, ajde i sa tim treningom, da ne želim baš da budem ekspert. Jer ekspert je onaj koji radi. Glupo je ako si ekspert da ne radiš mnogo i da mnogo doprinosiš na taj način. Nego sam bio iz fazona, ok, ajde da stignem do 80% svega, mislim da je to strava. Tako je nešto bilo i sa svim tim raznim stvarima. I sad kad pričamo o Superhumanu, to je platforma koja treba da izbaci dosta toga. I programe treninga, i programe edukaciju o ishrani i sve ostalo. Ali ta prva stvar o kojoj ti sada pričaš zove se 50 Unbroken Challenge. I to je u suštini skup navika, rituala i alata koje sam ja probao godinama. I oni kreću od ujutru, ono, da se ustane, ne znam, 5 minuta ranije, da se odrade vežbe disanja, da se udari hladan tuš, da se, ne znam, nije, ajde, da ne pričamo sve redom, da se to negdje rasporedi, ubaci u toku dana i da se to radi 50 dana, što ja mislim da je sasvim dovoljno da neko provali šta je za njega, šta nije. I evo sada za 3 dana, danas je 17.12, nadam se da to nije problem da... Nije, snimamo unapred, radimo kako se zove. Naravno da. Za 3 dana prva ekipa u stvari završava prvi taj 50-dnevni challenge, znači postao je dostupan 1. novembra i ono, ne mogu ti objasniti, sad imamo ono Viber community od 500-600 ljudi koji ono, em se bodre, em se gotive, em se podržavaju, em su stvarno drugi ljudi, imaš ortaki skinuli 10 kila. Ne znam samo kako za 50 dana 10 kila, ali super. Ono što je fascinantno je da ti tu nisi morao da non stop se mešaš, da ih non stop guraš, nego su oni u tom community zapravo sami sebe gurali, podržavali jedni druge i to je možda ono što se najbolje izrodilo iz ovog, da kažemo, 51 Broken izazova, što je napravilo celu tu priču. Pa da, meni šta se najbolje izrodilo, ono da ne pričamo sad priče, meni je u stvari najdraže što vidim da u stvari to može, da ti digitalni proizvodi mogu tako da funkcionišu kod nas i nema previše toga. Nemaš previše toga tako da bude masovno. Imaš online trenere koji ono, prave ti program i to, ali ovo je nešto drugo, ovo je gotov proizvod koji može tako široko da se prodaje i spremnost ljudi uopšte da veruju u to, da plate nešto karticom i to je iznad mojih očekivanja i pre svega mi je to super. Onda naravno da te sve stvari koje sam probao na sebi evaluirao i prilagodio drugima i na kraju krajeva složio da budu dobre jedne sa drugima, da budu progresivne i to. Super mi je što su dobro delovale na druge ljude, jer kao, znaš ono, mogu sam ispadnem totalno budala, kao vi govi šta je snimio, ono. To je sasvim realan ishod, pogotovo kod nas. Gdje je uzrečica, vidi ga ovaj. Opšte je poznato da čitaš dosta knjiga i da slušaš dosta podcasta. Koja je to knjiga ili podcast koji su tebe kao osobu najviše uzdigli, iznenadili ili obrazovali? Pa postoje periodi života, postoje neke etape. Sad me zanima da li je to nešto skoro ili je to neki početak što me lansiralo. Pa ajde da se držimo ovog skorijeg, jer ipak si u skorije vrijeme krenuo da ređeš, da kažem, najveće uspehe kada pogledamo i u najskorijem periodu si mnogo stvari napravio. Šta je to što te toliko podstaklo i toliko izvuklo? Pa ne mogu to tako da kažem, nije mi ništa bilo sad nešto prelomno u ovim trenucima. Neke te ranije knjige su me možda navele da čitam više tih knjiga koje se tiču samo usavršavanja i sve, da to dobro razume. Moraš da imaš jake bullshit filtere od tih knjiga, jer to nije ono od korice do korice je jako korisno i unapređujete, nego ono, jedna, dve, tri rečenice iz tih knjiga. To je ono u stvari što čini celu tu priču. I ja volim takve knjige. I evo recimo posljednje knjige u prethodnoj godini, Dario je montirao taj klip juče, bukvalno, to je ono 6 knjiga koje treba da pročitaš u 22. Prva u svakom slučaju Atomske navike, Atomic Habits, mislim da je strava zato što ljudima sada to treba. Svi smo rasejani, digitalna promaja, sve vrijeme smo na telefonima, mnogo se toga zanimljivog događa i ne možemo da se povatamo sa sobom. I sam koncept te knjige je pisan na specifičan način i mnogo je lakše čitaocu da je shvati, da je stvari. Nije samo ono
crtice i ti sad čitaj sva. Ne, naprotiv, pa sve te knjige moraju da budu prilično ono prilagođene i to zato što generalno poenta se krije u par rečenica i onda ako ti napišeš članak, niko neće da kupi tvoju knjigu jer je nema. I onda moraš da ono mrsiš malo duže, ali ovaj stvarno ima dobro podeljeno to na uvođenje dobrih navika, eliminisanje loših navika, slaganje navika, da ti one ne oduzimaju mnogo vremena i tako dalje. Kako da učiniš da ti one budu atraktivne, ali stvarno ne ono ja sam se sad napalio na nešto, nego kako i sutra i prekosutra i za godinu dana da mi to bude atraktivno i to, na primjer, to je knjiga koju bih baš svakome preporučio bez obzira na nivo organizacije u njegovom životu i sve ostalo. Druga knjiga koja je jako dobra, nije možda meni mnogo pomogla, ali mnogima može, ja sam to shvatio ranije, Bogati otac, siromašni otac. To je knjiga koja baš onako lepo priča o tome kako treba da razumemo materijalni svijet i na kraju krajeva plastično rečeno da ono kao obezbedimo sebi dovoljno love, da ne moramo da budemo loši ljudi zato što smo u nemaštini, nego da ono kao imaš samo da možeš da funkcionišeš i to, a onda da razmišljaš svojom glavom i da radiš ono što te zanima. Jer biti izuzetan u nečemu sigurno nećeš ako su te Keva i Ćale poslali, idi ti šljakao, ili hoćeš ono u 0,1% situacija, ali generalno izuzetan se bude samo u onome što te zanima, što si sam birao i što si se zainteresovao, ne upisao kurs, jel tako? Tako, znači onda bi ipak više izvojio knjige nego podcaste u tom reonu. Šta je ono više tebi značilo? Podcasti su nepresušni izvor znanja i ja tu sada ono to graničim sa onim platformama kao što je, ne znam, Udemy, kao što je Monthly, kao što je ovo ili ono. Ja stalno nešto od tih stvari plaćam jer ono, ljudi se bave deceniju time i ti onda imaš za $30 kao da uzmeš to sažvakano njegovih deceniju. Super što će još 10.000 ljudi da kupi to ako je dobro pa će onda postane ono bogat čovjek jer je zaslužio. Ali super i tebi što imaš to sažvakano onako u nekom formatu koji samo nabiješ uši i kao ideš, šetaš, treniraš, radiš ovo ili ono, ili imaš svoj ritual ujutru, uveče kad to slušaš. Tako meni je to strava. Za smiješne pare možeš zapravo da kupiš jako dobre kurseve za cenu jedne vožnje taksija, ti možeš da kupiš kurs koji tebi može da promijeni život ili ti unapredi u tome u čemu radiš. Znači evo ja konkretno koji sam na Udemy, baš koji si pomenuo, kupio ne znam kurs iz Illustratora, iz Photoshopa, koji imaju na sebi 50 sati materijala za 30 eura. To je to. To je to. A jednu foru da uzmeš od toga i da kažeš ovih 30 evra je bilo isplativo. Samo ta fora opet je dobro, a najčešće nije jedna fora. Kao i ove knjige što sam rekao da su jedna, dve, tri rečenice, mislim da nikad nije baš toliko kad je nešto izuzetno. Ove stvari o kojima pričamo, kao apostrofiramo to kao prvo, mislim da je super. A i podcast je ono još bolja stvar, besplatna i direktno ono gledaš kako ljudi razmišljaju, kako su došli do toga i tako dalje. Tako da ono, vrlo često slušam nešto i mislim da je to ono sasvim legitiman način da se uzima znanje, pogotovo danas kad je sve ono nešto instant, sve hoćemo nešto za 5 dana, 7 dana, car je onaj koji sluša čuku i pa, zar ne? Tako je. Pored toga što se ti edukuješ, ti si također i taj koji edukuje. Tvoj YouTube kanal, iako ima materijale, vlogova i tako nekih klipova, ima konkretno klipove, kao što si pomenuo, 10 knjiga koje moraš da pročitaš. 6. Dva puta po 6. Rekao sam 5 malo, 10 kliše, 8 ten 8, onda 6. ali taman dovoljno da čita na svaka 2 mjeseca jednu knjigu da je dobro razume. Ali to, pored da kažemo tih nekih klipova, ono što kod tebe se na kanalu baš izražava su ti klipovi o treninzima, o montaži, pogotovo kad je krenula korona, to je prvi put kada sam ja i čuo za tebe i ti treninzi u kući i sve. Ipak, pošto je to preširoka tema i tu bi mogli ceo jednu emisiju da posvetimo, hoću za jednu konkretnu tačku da te pitam. Muzika u tvojim klipovima je jako specifična. Niko na našoj sceni trenutno nema Beogradski sindikat, Big Roy, Paju i tako te neki ljude da im ide u pozadini. Kad bi morao da odabereš jednu pesmu, jedan album svim srcem, ili možda jedno? Svim srcem Sindikat. To je to. Pa nju sam i odabrao, realno. To ona stoji i na 51 Broken i na svim drugim mjestima. I još ta melodija, ta matrica ono koju mi je Škabo dao. Hvala ti Škabo za to i za sve ostalo što si mi dao i što smo drugari. Ali ono, to je nešto što u suštini ja se trudim da bude ono kanal prepoznatljiv pre svega po tome. A što je najgore desilo se i obrnuto, naš ono, volim ovu melodiju, loži me za trening, šta je to? Naš ono, dosta ljudi to kaže, mada opet ono, Sindikat je veći od
bilo čega u tom smislu. Tako je, odličan je spoj muzike i recimo konkretno jedan od klipova koje ja često gledam jeste ono zagrevanje za trening koje prati također Beogradski sindikat. Da. Ja dođem na trening, pustim to. Em odradim zagrevanje, em sam se napalio, sam slušao sindikat. Dalje, sve ostalo je spremno i sve ostalo može da se cepa. Super, da, pa to je to, nema šta. A mislim da su i sve te pesme gotivne i sad ono, ok, negde gudra, vutra, radio sam ono ne, po ulici. I to možda ne ide nužno uz moj trening ili priču o ovome ili onome. Ali mislim, to je taj tip muzike i to su moje ortacije. Ja se ne stidim toga, nego mi je to baš super. Ono, svako radi svoju stvar i na kraju krajeva, znaš, ono, sve je normalno i sve može, znaš, ono. Svako ima svoj put, svako ima svoje gotivno ili nije gotivno, ispravno ili nije ispravno, tako da, znaš, ono, ja sam tu da podržim ono što mi je na neki način gotivno. Kao poseban segment u emisiji imam i deo koji se zove Fotke, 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 gde ja tebi pokazujem neke fotografije koje, da li su vezane za tebe, da li su neke stare fotografije koje možda si i zaboravio, i treba mi više onako da izvučeš kontekst iz njih i da mi zapravo objasniš šta se tu dešavalo ili šta je strava. Priča iza njih. Strava, baš si dobro pripremljen za ovu priču i ono, svaka ti čast na tome. Super, prijatno si me iznenadio, stvarno. Fotke, fotke, moje nove fotke, moje nove slike, uzela sam nove slike. Moja omiljena slika Tokijera. Moja sigurno, omiljena. Fascinantno mi je da ono, sa šest mjeseci, od šestog mjeseca zapravo koliko je imao, nemaš više povoda sa njemu. Znači, kako to funkcioniše, molim. Pa, znaš kako, nisam ja baš znao mnogo o tome. Ja kad sam burpija uzeo, u suštini, to je to, niko u ekipi nije imao kera. Pogotovo Jack Russell, oni su ludi, oni su ovakvi, oni su onakvi. Oni jesu energični, znaš, i terijeri su, i tvrdoglavi su, i sve to, ali... Ja sam zapravo mnogo tvrdoglav ortak, tvrdoglaviji od terijera. To sam provalio i bio sam dosledan svemu dok sam ga vaspitao. I naš ono, ako je na 100 metara, treći put za redom, ja ga zovem, neće da dođe. Ja idem tih 100 metara, uhvatim ga za uvo i dovučem ga lepo tu i kažem tu treba da dođeš. I na taj način, on je, mislim naravno, ne samo na taj način, to su izuzetne situacije kad moraš nekada, moraš da primeniš silu, kao što mu je u leglu majka isto to radila, ali naš ono, u suštini, ako si dosledan, ako se dovoljno iscimaš, ono, napraviš kjera koji te onda prati i kapira ceo život i to je baš burpi, ono. Malo ovde, malo onda, naš, ovaj, kako se zove, komunalni milicajac me zaustavi i kaže, nemaš povodac, kazne, kako nemam, druže, pogled, bežični, moderni, ono, ovaj fazon, ono, kjer sluša, ovaj me gleda, ja kao, ća. Ali ta fotka, se ona vidi na televizor kad ljudi gledaju, da? Da, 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 baci Dario. Ta fotka nije montage, da znate ljudi, ta fotka je realna fotka. Gledali smo kako to da uradimo, lepili mu od pozadi za ovog keca nagrade, vamo tamo. I kako ćemo to na kraju da uradimo, ja ga nameštam ovako na zadnje noge, guram u to keca, viš da mu je faca ono u fazonu, šta će sada bude. I brate, kolutu nazad, ono, lansiram se u kolutu nazad i na prvu, capa, razumiš, kad smo provalili foru. I on uhvati i vidiš njega drži ovo keca, strava. Naslonio se batana koja na jastu kodi i ono, prvi tim. Bukvalno, to je taj, da. Jako draga slika i koristim je stalno za neke stvari jer su Jack Russell i zaštitni znak prvog tima. To jeste mi. I činjenica da koliko ima sada iza njega, da je, mislim kao, on je Čale 20 rokerov, je li tako? Da, on ima 6-7 legla i jedan njegov sin iz drugog legla koji inače tu s nama u prvom timu kao i još dosta njih. Da, i srećko je burpijev potomak, a on isto ima 6-7 legla, tako da je to ono... Familija maša. Čudno neko jako stablo, ono, zeznuto, kao ova što padaju, sad kad padne dosta stega. Pomenuo se tam prvi tim, pa shodno tome, jedna od prvih slika tebe iz prvog tima. Koliko ružan čučin, nemojte ovako da radite čučin. I nemojte da me gledate u riboku, to mi ne dozvoljava... Ne, nije ovo ribok, ne, ovo ćemo mi da mutiramo sve, nema ovdje ništa. Sve je ribok tu. Šali se, neće se niko ljutiti, zajebam se malo, ali to kako izgleda i šta je radim. Ili imam bradu, nemam brade? Na toj slici imaš malu bradu, početak brade, da, onako, više imaš kose nego brade. Nešto malo, ako želite da imate ovako bujnu i dobru bradu, obratite se nekom koji ima još bolje. Ne meni, ja jedvak.
Dobro je, dobro je, brade, da se razumijemo. Hvala, pa dobro, sa godinama se malo popunjava, iskreno, to se vidi u odnosu na ovo. Kad kažemo sa godinama, tu si ti i prvi tim i pojavljivanje na RTS-u. Da, to mi je prvi, ono, da kažem, veći intervju neki u vezi svega toga i super je bilo, iskreno, ni sad se ne stidim uopšte, ni nikakav blam ne postoji kad gledam to. Pa naravno, zašto se ponosiš na ono, dakle si počeo i dakle si zapravo cijela ova priča krenula. Da, ne samo to, ali bila je i cool priča. Ali dobro, tad sam radio na faksu, u stvari da, pričao sam studentima, ajde, nije neki uspjeh. Cool, u svakom slučaju. Pomenuli smo bili i onu famoznu dostavu hrane sa majkom domaćicom i poslije sa kuvarima. Da, čovječ, to je trenutak razvijanja toga, etoga, da, skroz fit. I to je taj Vlada, prvi kuvar, ono, super, super doživljaj. Pravili smo neku gotivnu ono, klopu iz te naše skroz fit kuhinje na Pinku. Ono što je kod tebe fascinantno za klopu i za tvoje klipove jeste da sad ne znam koliko imaš već klipova na kanalu koji su vezani za hranu, ali po meni tri najbolja klipa su prvi deo kada si pričao o tome, hrana, kako se hraniti, šta su... Besplatni program ishrane za ceo život. Pa da, to je, u tome je fora. Drugi klip isto na tu temu, samo godinu dana kasnije, sa još više informacije raznovrsniji. I možda klip koji je ovdje nama u regionu u Srbiji najviše prija, celodnevni obrok za 400 dinara. da. Pa dobro, to je ono budget. Ali u svakom slučaju mislim da su ova dva klipa program ishrane za ceo život i besplatni plan ishrane. Mislim da sam ih tako nazvao. Igrom slučaja sam ih snimao čak na istoj terasici, na Lastovu, ono, ista je pozadina. Ali u suštini to je koncizna priča od 42 minuta, gde pre svega objašnjavam ono da ovi planovi ishrane i to što sad dele, svi ovi fitness treneri su ti u suštini samo kopija nečega i uopšte nisu neki put za čoveka koji je sada na jednoj strani ekstrema i sad ti njemu daješ nešto što je na drugoj strani ekstrema i to prelazi traje. Prelazi iz bureka jogurta ujutru, to da jede ovsene ujutru i gadi mu se i nije mu nije to i posle se samo u tome vraća fora, na stari nego ti njemu umjesto da kao kad je ova jedna strana, loša strana ekstrema, ne tako dobra strana, ti njemu samo daš jedan praktičan savjet koji on sigurno može da održi neki period i da provali i benefite i da je to za njega i to. Pa jedan po jedan po jedan po jedan da stigne do nekle, ne do drugog ekstrema. Ti njemu daješ tablicu sa namirnicama, drugi ekstrem i to po pravilu neukusno. I to su neke u suštini bivših bodybuildera ono, rutine i planovi. I u suštini to uopšte ne mora tako da izgleda, nego naprotiv. Može da bude mnogo drugačije, sa mnogo razumevanja, ne mora da se meri hrana, ne moraš jednostavno... Tako je, objasni čoveku šta je, hoćeš da smršaš, ok. Osnovna stvar, kalorijski suficit. Jel ne moraš da brojiš kalorije, deficit. Ne moraš da se deficit, ja se izvinjam, suficit kad se, jel te gojim? Da neko slučajno ne proba ne suficitom da smrša. Slušajte Vuka. Pa da, ali, da. Kažemo da je to osnova, hoćeš da smršaš, ok, kalorijski deficit, da naglasimo, deficit. Šta je bitno, nemoj, ok, jel te mrzi da meriš sve, nemoj meriti u grame, meri šakama. To je ono što smo pričali, nađi nešto što je tebi ono osnova. Jel se sad jedeš tri puta dnevno sve najgore? Zamijeni jedan obrok, nemoj sva tri. Vremenom pravi sebi proces, vremenom ćeš se navići, vremenom ćeš se dotirati. Baš tako, i onda tim laganim koracima samo stigni do nečega što je za tebe održivo, što već kapiraš zbog prethodnih koraka i na kraju krajeva ne moraš da ideš u ekstrem ako nećeš. A ako hoćeš, postoji vreme i mjesto za to. A to sigurno nije sam početak. Zamisli ono sada kao maraton, ti ono, svi kreću normalno da trče, ja, ti sprint, brate, štura, razumeš? I to ti je isto, to su ti one jojo dijete i sve ostalo gdje ljudi odustanu, nije za mene. Ili ono kad čovjek kaže, znači vidiš mladog čovjeka 25 godina koji kaže ja ili ovako ili onako, ili se skroz zdravo hranim, trenira sve ili ništa. Ja sam takav. Nisi takav, brat. Ti sebe ubedio si takav i imaš tu granicu koja uopšte ne treba tu da postoji niti na taj način. Treba biti svjestan ono, svojih postupaka svakodnevnih, na kraju krajeva popraviti te rituale i rutine koji te čine, jel tako? Jer ti imaš onaj konstantni deo dana što je to, ustaneš, opereš zube i uradiš još jednu ili sto dobrih stvari za sebe. I imaš ovo, vamo, tamo, juriš, pričaš s ljudima, komuniciraš, dešava se nešto, blejiš, družiš se, deca, porodica, nešto, kako ko šta ima. Ali ono, mislim da te konstante kada popraviš i kada dobro razmisliš o njima i kada misliš svojom glavom, što je danas retko sprava, mislim da možeš ono da stvoriš neki idealan spoj svega za sebe. To je u stvari poenta. Pomenuo si da si te klipove snimao na Lastovu i isto tako me interesuje šta je to što Lastovo drži tebi posebno u srcu. Zašto baš Lastovo? Zašto nisi negdje drugdje otišao?
Da, pa ja zapravo ono, nisam tako sam otišao pa izmislio to, nego moj drugar iz Splita, imam dosta dobrih drugara Hrvata i Slovenaca i ostalih, ono, Jugoslavija i svi ostali, ono, u ostalom, sve ostale zemlje manje više. I sa njima se dosta družim, znaš, kad te spaja trening, onda te spaja i mnogo toga drugoga. Tako je, pripreme ovamo, namo, upoznao sam čoveka, išao sam tamo, tamo na odmor, upoznao sam čoveka. I jedan moj drugar iz Splita je već napravio neku konekciju sa Lastovim i sa našim drugom Ivanom, velikim entuzijastom za trening i uopšte tu priču. Nije mi još uvek jasno posle 5 godina intenzivnog druženja kako je iskombinovao da smisli tada u tom trenutku taj crossfit i koji on želi. I onda su dolazili ovi, oni. I u jednom trenutku kad smo mi krenuli da dolazimo, ja odmah, brate, ja kad nešto želim, to je ono, idemo glavom kroz zid, ja kao, ja ovo želim, razumeš? Ja, kako ja sad... Vuk Vukašinović, bradati četnik, razumeš, da ode tamo u Hrvatsku i da kao, ono, bok, ja sam došao da kao nešto, naš, ovo, ono. Međutim, sve to korak po korak ispalo jako dobro i Lastovo je idealno mesto za to. Ako pogledate sad, ono, na, ne znam, Google Maps otvoriš i ukucaš Lastovo, izvališ da je to, ono, jedan zeleni, ono, ne znam šta je, oblik, kružni oblik u Jadranskom moru, najdalje ubedljivo od obale, od svih tih velikih krugova koji se tu pojavljuju, park prirode sa jako malo infrastrukture, bivše vojno ostrvo kada smo bili, jeli, Švajcarska na Balkanu, kad smo bili Jugoslavija. I vidiš ti tu svašta još uvek što se drži od svega toga, naravno, sem vojske, tu neki pijani ortaci, verovatno, ono, sad, ono, rade na cirozi jetre, ono, pošto šta će radiš, Hrvatska, s kim će Hrvatska da ratuje sada. Ali u svakom slučaju to je jedno divno ostrovo sa ne previše turizma, ne previše infrastrukture i svega ostalog, gde mi imamo sve. Imamo konobu, imamo teren za trening, imamo dve kuće gde smo smešteni. Naravno da čovjek poznaje kao svoj mali prst celo Lastovo, tako da ono, imamo neke ture razne i vodimo ljude na 7-dnevne, ajde da kažem, fitness kampove gde se trenira, uživa, kupa, radi se i hiking i obilazi se vinarije. Hoću da kažem da je ono razno razni sadržaj. Baš je aktivni, da, baš je aktivan odmor i baš je super mesto za to. I ono, imam ljude koji su već 3 puta bili u stvari na tom aktivnom odmoru, ali svake godine dođe neko nov i stalno se tu događa nešto. Evo, prošle godine sam imao ekipu od 14 Holanđana. Samo Holanđani, i onda je to za mene bilo super jer oni ne znaju ko je Vuk, jedan Vuk, nemaju nikakav predznak o meni, nego ja, jedan, sam, na engleskom, treba da dođem da se dokažem, da budem centar ekipe, da pričam vice u kombiju i sve ostalo, što je bio super izazov, uspjelo. Tako da znaš se na engleskom. Pomenuli smo i CrossFit i Hrvatsku, nemam sliku za to, ali prosto i to moram da te pitam. Da li ti je najveći uspeh, da kažemo, u bavljanju CrossFita, bio osvajanje 2. mesta u Zagrebu? Pa da, jeste. Mislim, bilo je većih... Gledamo takmičarski uspjeh. Bilo je većih takmičenja gde sam isto bio u finalu. Finale ti je obično 8-10 ljudi. I onda bilo je nekih većih takmičenja sa jačom konkurencijom gde sam verovatno iza sebe ostavio neke veće mrge, ono, neke bolje atlete. Ali nekako, da, najdraže mi je to 2. mesto jer tu su baš bili oni ljudi sa kojima najviše volim da se odmerim. Ono, Srbi, Hrvati, Slovenci, ono, tu je... Svi smo naši i ne moraš na engleskom da ih psuješ, nego im ono... Nije ni u tome stvar, nego je napeto na najbolji mogući način. Možemo, ono, na rasnoj, nacionalnoj osnovi da se vređamo, možemo sve, jako smo dobri drugari i ono, jede neko, ti dođeš i ja, zagrizeš mu, ono. To je nešto što se stvara na taj način, kad ono, pustiš malo krvi s nekim, znaš. Nekad su se ljudi, ono, bratimili tako, mi verovatno, ono, neki deo toga imamo kroz ovu priču. I za kraj, za posljednju fotku sam ostavio, možda i meni jedno interesantnijih pojava kod tebe u teretani, a to je ovaj grafit zmaje. Aha, jao, koja cela pozicija ramena, užas. Cela tvoja priča zapravo u prvom timu, kada uđeš u prvi tim, to nije klasična teretana. To je kada uđeš, prvo te sačeka ono, crni i beli zidovi, ali to nisu beli čisto, to su beli zidovi ispucani grafitima. Koja je priča iza njih i iza umetnika koji je to radio? Da, zanimljivo. Sad, ono, dosta si stvari rekao, evo, krenut ćemo od početka kad ja ono, nalazim 5. prostor i kao ulazim u tu priču da sad kao otvorim to. Sve je to okej, ali ja u suštini imam neku ideju koja nikom nije poznata. Ja hoću da otvorim teretanu bez sprava, sa praznim prostorom i imaću kafić do pola i imaću tu kao taj lounge za sedenje i to. I još tad u tom trenutku teretane su totalno nešto drugo, išarani zidovi, ovo, ono.
svi su bili u fazonu, ovo nema šanse uspeti, ti si prso, razumiješ. Što ti otvaraš čovječa. Ja sam u tom trenutku izgledao kao da sam malo prso, jer sam totalno ušao taj neki tok koji ono nije svakidašnji. Imao sam nešto izuzetno na umu što se na kraju ostvarilo, pa si ti mene 8 godina kasnije zvao sad da pričam o tome i mnogim drugim stvarima. Ali u tom trenutku izgledalo malo ludački, bilo ono, vidi ga ovaj prso, razumeš. I ono... Ta priča koju sam izgurao na taj način i danas čak ima taj ono outstanding izgled i danas kad ljudi uđu kažu u čoveče ovo je Berlin. Bio je taj jedan trenutak pre 3 godine, na primjer, kad je došla cijela delegacija Nike-a, ono CEO i još ono 3 generalna menadžera koji su trenirali kod mene, proveli dan, jeli neki dobar catering i to je u jednom trenutku tom rekli pa nama ne trebaju drugi partneri, ajmo all in na njega, kao razumeš, i ono to je trenutak kad sam u stvari postao strateški partner Nike-a. To je za mene ono jako značajno, ti njihovi utisci i sve to, to mi je bilo strava. A umetnik koji je to radio je Sal Angel, moj drugar koji ima veliku istoriju u ovom gradu, bio je art direktor Playboya, radio je mnoge druge stvari, pojavljao se na primjer u onoj Škabovoj pesmi Pojačaj, koja je strava i pominje se u mnogim pesmama, pominje se u mnogim knjigama, Marko Vidojković, na primjer, i ostali. Jednostavno je deo ovog grada najviše preko grafita. Ali on ne crta samo grafite sprejevima, nego ima i markere, ima i razne druge boje i sve ostalo. I jednostavno vidi ono što mi ne vidimo. Mi smo jednu noć zablejali u prvom timu, recimo do dvojke, trojke, gdje je on bez skice, bez ičega drugog krenuo da crta onog ludačkog zmaja i ono... Kad je to krenulo da nastaje, ja sam bio čudu, bukvalno. Ja mislim da i dan danas negdje imam to snimljeno ili možda nemam, otko znam, to je ono bio GoPro dvojka. Meni je to baš bilo kad sam ušao u prvi tim, ulazim, vidim ono sve i okrećem se i gledam. Da, i još jedna stvar, zašto nije belo? Ja od samog početka, kad je sve bilo belo i novo, kad nije bilo druge opcije, nikada u stvari nisam htio da renoviram cijelu teretanu, nego na primjer ide ovaj zid i stubovi jednom, pa onda ide ovaj zid i plafon, pa onda ide ovo vamo i tako dalje. I tako da uvek se radi na tome, ljudi uvek vide da ja ginem za to, jer meni nije problem i dan danas posle 8 godina koliko zaposlenih svega da uzmem džoger da čistim. Ja to ne smatram nekim ono nivoima u životu, ja se ponašam kao lider, svi smo na istom nivou, klinac koji mi radi od 18 godina sad, mi smo na istom nivou. Tu bi poentirao rečenicom koju si rekao kada smo pre nedelju danas sedeli, gde komentarišem Dario koji radi za tebe, koji montira ovaj klip i tvoje klipove i kažem kako imaš dobrog šefa. Ti koji kažeš ja nisam šef. Da, apsolutno, apsolutno. A jedan je odnos šefa koji ti govori aj sad, aj sad, ono, aj sad brže, aj sad. A drugi je onaj koji prvi uradi ako to treba ili ono kao ok, nema veze što ja plaćam nekoga da radi te stvari, ali ja ću ipak nešto da pročačkam malo, da raskrvarim ruku i to. Mislim da je taj pristup dobar u svemu i da je isti nivo dobar sa ljudima, jer onda isto tako kad imaš u podeli dužnosti tih što bi bilo naređenja da nije tako, kada imaš taj neki ono level, onda možeš da očekuješ i neke druge stvari od tih ljudi, kao što je ono ta neka priča koju ti i ja sad imamo sa razumevanjem koja stoji, znaš, ono, to je vrlo važno sa ljudima, a iskreno i ja, ono, ja sam čovjek iz ekipe i ne umem da se postavljam iznad drugih veštački, nego jednostavno nametneš se kao lider, kao kapiten ekipe i onda i kad ljudima kažeš alo bre, ajmo bre, razumeš ono, šta se glupirate? To je kapitenski, to nije šefovski i onda je to drugi pristup i ljudi ga drugačije kapiraju i mislim da mnogo bolje reaguju i mnogo im je lakše da se poistovete sa tom stvari nego kad im sediš na grbači i kao forsiraš ih na nešto. Upravo to. Ništa Vuče, ja bi tu stavio tačku na ovaj intervju. Hvala ti što si bio. Hvala tebi, brate. Bilo mi je prijatno i dobar si novinar. Hvala, to mi je nekako ono naš neostvarena, neispunjena želja i pokušavam da se time ovo napravim. Narode, vama hvala što ste gledali, hvala što ste bili ovde. Vuka možete zapratiti na društvenim mrežama, imate ispod linkove, imate moj link i svih ljudi koji učestvuju na ovom projektu. I umjesto ja da odjavim, ostavit ću Vuka i njemu ću dati kraj da on odjavi ovu emisiju. Vuče, hvala ti još jednom. Hvala tebi, ba to super je ovo.
I hvala puno. Ne znam da li će mi trebati 30 sekundi. Mislim da smo ovim razgovorom baš dosta rekli i da je baš dosta značilo, što je još bitnije nego da se kaže, jel tako? U svakom slučaju, ono, nadam se da sam nekome pomogao. Nismo rekli da imam 36 godina, a kažu mi da izgledam mlađe. Eto, na taj način ću kao da kažem da imam u stvari nekog iskustva. Znači, neko je vreme prošlo, radio sam neke stvari i nadam se prosto da sam nekim od poenti koje smo izvukli pozitivno uticao na nekog, da sam nekom pomogao i na kraju krajeva naravno da nismo bili smarači, ono da smo pričali neku gotivnu priču. Tako da eto, slušajte brata Ćuka. Ja mislim stvarno da će ovo da bude super i da će on i u ovome i mnogo da napreduje i da pruži mnogo veliku korist svima koji to gledaju i naravno zabavu. Tako da ono, idemo dalje i vrlo rado sve što treba da uradim ću uraditi da ti pomognem. Hvala. Tako da eto, ljudi, pozdravljamo vas i doviđenja.